Košarkaši Pirota sutra očekuje gostovanje u Kruševcu. Po rezultatima i igrama u ovoj sezoni, naš tim je favorit protiv Napretka. Međutim, domaćin je uz ostale utakmici ubedljivo sa 17 poena razlike savladao zrenjaninski Proleter. To treba da bude dovoljna opomena pirotskim košarkašima da ozbiljno shvate rivala, koji se pred ovaj meč pojačao sa dva nova igrača. Kruševac je jedna ovako atipična ekipa, igra više sa tim nižim postavom, kao što je Bogdan rekao, imaju više četvorki, doveli su Borka Đorđevića koji je prošle godine nastupao ovde na poziciji 5. Pre dva dana su igrali za ostalo kolo protiv Proletera i to ovako neočekivano lako dobili. Bilo je realno da dobiju možda, ali baš je bilo lako, tako da kažem, oni su nešto u usponu forme. Nama ta utakmica znači za nastavak rada, sezone, naredna nedelja i ona tamo će biti jako kompleksne, jer ćemo igrati i kup i dva kola još lige, tako da opet kažem sa osmehom očekujemo i nadamo se dobrom rezultatu. Naša ekipa će konačno biti kompletna u Kruševcu. Posle dvonedeljne pauze, na parket se vraća i Bogdan Petrović. Dobro smo trenirali ove nedelje, imamo, puni smo onako elana, s obzirom da smo vezali 8 pobjeda ove sezone, tako da mislim da imamo čemu da se nadamo u subotu. Kruševac se pojačao sa dva igrača, sa Spasovićem i sa Đorđevićem, tako da i oni su u nekom naletu i jure neke svoje šanse za play-off, vide i oni neku svoju šansu u subotu. Mi jesmo prvi, ali opet to nam je dao nikakvo pravo da smo napred dobili utakmicu, tako da idemo u Kruševac. Sigurno im nećemo dozvoliti da pobede, idemo da dobijemo tamo i spremamo se. Mislim, nadam se jednoj dobroj utakmici. Utakmica Napredak junior košarkaški klub Pirot igra se u Kruševcu sutra od 18 sati.